Audio Jungle. Veliki pozdrav za male subaše, danas sam nekako prisiljen, ajde tako da se izrazim, kao što vidite nalazimo se na drugoj strani sobe, to jeste u Jasminom kutku, jeli? I pošto još nije bilo nikakvih mušterija, ne znam na koji način prisiljava mene, to jeste već je gotovo, znači ugovor je potpisan, tako da sam ja prvi pokosni kunić i da vidimo kako će to, da li će izgleda ko žena. Bog dao, imam dugu kosu, šta će ona napraviti od mene, kakva će to transformacija biti, ja pojma nemam. Šta ti kažeš, šta će biti, šta mi planiraš raditi? Ono što ti odlučiš. Ja, ali, pa ne znam, ja ne znam šta je sve ovo ovdje, ne znam kako se zove, šta bolam, ja nešto da odlučim o tome. Znači, šminka ja, nula bodova. A kako bi volio izgledati? Pod, kod DiCaprio, jel može? Pa ne može. Ne može. Ja sam toliko ružan da ne mogu kod DiCaprio izgledati, ja vijem. Hoću da budem onda Leonardo DiCaprio, možeš tako? Ne. Ne može ni tako. Ja ništa sam više onda. Za nešto fashion, nešto. Nešto fashion? Glamurozno, da. Aha, nešto. Ništa onda, ja se prepuštam tebi pa ti deri. Kako može. Znaš, umiješ, jel može? Može. Ajde, ljubim te. Mua. Nisi bio miran, ovo ti je otično. Je li gotovo? Da, hvala. Sad mogu pojede. Kad staviš ruku na usta, onda se pogledat možeš. Ajde, spogledam. Kakav sam ko ženska. Jesi ti zadovoljan poslom što koji sam napravio? Čekaj, se malo približim ovako. Pa ne vidiš se ovako, malo se tamo okreni. Okreni se, moju ladicu zatvori. Malo se sad približi. Sam da bacim upravo. Da se mogu pogledat sad. Wow. Da se mogu pogledat. Čekaj, ti ovo popravim, nemaš još. Dobar si, ajde, nisi loš. Pa gdje mi je lajner?
Pa do ovdje sam rekao lajne da mi napraviš. Do ovdje ovako da mi izvučeš, a nije, šta je ovo? Evo ja ništa. Evo, šta se sija ovaj, s tim brčine. Znači, drage moje i dragi moji, ostavit ću vam broj telefona, javite mi se na Instagram, na Facebook, na YouTube, gdje god želite, javite mi se. Ako želite neki termin kod Jasmine, reći će vam ona od koliko do koliko radi, kojim danima i slično. To bi bilo to za ovaj video, ja vas pozdravljam i kao što rekao, ostavit ću broj telefona, tako da mi se možete javiti. Biće u komentaru, lajkujte, dislajkujte, radite šta hoćete, kao vaš šiša. Još I okrećem to bi kameru. bilo to za ovaj video. Ajde, pozdrav! Ćao!